I dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta. Danas ćemo igrati Survival. Kao i do sada, kao što znate, rekao sam da će ova epizoda biti sa skinjom Herobrana i evo ga. Kao prvo moramo sačekati da prođe noć pa da tražimo drvo da napravimo sebi kuću. Ne, kako neka budala po zemlji. Ali nikako da prođe ova, evo kad stiže jutro. Kada dođe jutro ja već uzmem sjekiru u svoje ruke. Uzmem sjekiru, lijepo. Imam ovu željeznu kamenu, ali željezna je bolja i nju uzmem. Odem u šumu, nasiječem drva, vratim se i napravim kuću. Samo dok ovo jutro već bude skroz izašlo sunce, onda ću da krenem i šta nađemo. Ako nađemo ovce, bit će dobro, ako ne nađemo, neće biti dobro. Prošli put sam se izgubio pa ne bi volio baš opet da se izgubim jer morao sam sam sebe ubiti da bi došao do kuće. Pa nekako bolje mi je da budem ovdje ovako blizu kuće, da znam šta radim i gdje sam uopšte. Evo sada ću početi skupljati drvo pa znam da će mi trebati dugo vremena, ali da ću ja. Moram raditi kuću, a ne izgubim se i nemam blaže veze gdje ja. Bolje je ovako napraviti jednu malu kućicu, može i velika, ali krenut ćemo od male pa ćemo onda praviti ove malo veće. Niko nije u životu odmah krenuo kuću 5 metara, 2 sprata ima. Svi su krenuli, tako imaju i jednu sobu. Davaj! Nakon je ispotrebni kad imam gore kod kuće napravim što mi treba i krenem igrati. Samo što će mi trebati malo duže vremena da ovo izražem, ali nema veze, napravite mi kuću. Ako budemo uspjeli za jedan dan bit će dobro, ako ne, ajde, nema veze. Izvinite. Malo će nam duže trebati ovo drvo da skupimo, ali neće uglavnom biti čitava epizoda skupljanje drveta jer bilo bi dugo. Ne bi niko ni gledao više, zato je bolje ovako. Ja mislim da imam dovoljno drveta da napravim kuću i sad ću krenuti. Ako budem pronašao onu svoju staru. Ako je opet budem izgubio, stvarno onda ja ne znam više šta ću. Evo je. Da vidim ima li šta drveta, ako bude bilo dobro. Da. Evo, kaske. Šta. Sada da napravimo ovo. Treba će mi baš dosta drveta da bi ovo završio. Ali imat ću ga dosta pa nemam razloga za brigu.
Ja mislim da bi ovo dovoljno drveta sad. Ne znam kako vi mislite, za mene je dobro. Da. Treba mi lopata da malo poravnam ovo. Ne valja ovako. Evo lopati. Kao što znate, sve mi je željezno, samo nemam oklopa, ove stvari, sve su željezne i lakše skoro. Imat ćemo taman iz zemlje malo da, ako vam bude nedostajalo drveta, imat ćemo i zemlje da popunimo. Ako bude, ali navjerujem, imamo dovoljno drveta za 5 puta. Naravno, za veliko imamo. Tamo kad bude napravio pecak imat ću ta pecak. Jedan kremen, sjemenke, 2 steka zemlje, još 11. To bit će dovoljno. Možda čak napraviti 2 sprata, ali vidjet ćemo. Pak, nisam siguran. Prošli smo onaj jedan, ovako ćemo se stalno praviti sigurno. Sigurno da će kuća imati 2 sprata zato što je nekako dobro. Da, nekako mi glupo izgleda ovoliko visoka kuća, jedan sprat, luda. Uglavnom ove zadnje epizode će biti sve pravljenje kuće, kada napravimo vidjet ćemo šta ćemo dalje, možda ćemo ići kopati dole i uglavnom imat ću vremena za sve da napravim. Ako vam se ne sviđa ova tekstura, napišite dole u komentarima, stavit ću običnu, imam samo ovu i još jednu običnu. Ako vam se ovo ne sviđa, ja ću ubaciti ovu i to je to. Gotovo mi daski nestalo, ali nema veze. Imam ovoliku šumu oko sebe, da se brinem oko drveta. Nema razloga. Otprilike će ova kuća biti skroz od drveta, sad će biti drveno i ovo će napraviti vrata. Uzet ću ovih 11 komada. 5 kockica, mislim. Ja mislim da će biti ovo dovoljno za
krov. Mislim nije krov nego pod od drugog sprata. Imao sam prije dok nisam snimao na YouTube jednu zemljenu, od zemlje kuću, ali došao nam je creeper i sve porušio. Kada sam tek snimio Minecrafta, snimio sam ga prije godine možda. Napravio sam jednu od zemlje kuću. Ja i moj brat smo imali jednu dobru kuću, ali creeper nam je uništio kuću čitavu i ništa nije bilo ostalo od nje. A neću. Hoću da mi čitava kuća bude jednaka, ne ovu nake, onu nake boje. Sve jednako. Ja mislim da će mi ovo biti dovoljno. Kuća je 5 u visinu, a da vam zapravo kažem, ne znam koliko je u širinu, nisam brojio. Tu krajevi kuće odmah da, kad dođe noć da uđemo u noć. Ovdje se puramo, pa da, jao. Ovaj 1.7.2 ima samo jedan model vrata, nema kao 1.8 više onih boja, samo jedna boja i to. A imam ja sve verzije, skinuo sam Minecraft 1.8.4 i dobio sam sve verzije i koju god hoću da igram imam. Ali skinovi mogu samo na ovo 1.7.2 pa igram njega. Sam dostavim ove stvari jer mi ne trebaju. I da vidimo šta ćemo dalje. A dalje će biti doviđenja.